prijatelji, svoje roditelje. Ko med pravi, gde se žito melje? Da li vam je neko do sad rekao, gde hleb raste, gde izvire mleko? I leptiri i zrikaci, i vrati su ne pričaci, i djaci su ne pričaci, i seljaci ne pričaci. Sve što vidiš i voda i trava, sve je ovo selo ne pričava. Bele kuće i beli oblaci, sve su ovo pravi nepričaci. I trešnje i nežne travke, i pčele su nepričavke, i čavke su nepričavke, i seljanke nepričavke. Nepričava nije selo glavno, ali je lepo prosto nepričavno. Tu se ljudi zdravo mnogo zdrave i pričaju priče iz nepričave. Kome viče? Šta je bre? Nigde vas nema. I čim treba nešto da pomognete, imate nekih briga, nekih problema. Nemate vremena. U poslu ste. Ako, tako i treba. Čovjek treba da ima briga, dotli vredi. Kad čovjek više nema problema, to ti je prošlo vreme. Ja. Šta gledaš ovo? Šta je? Ovo je sekira, ovo je vrengija. Mislim, ovaj konopac, to je vrengija. Zamolio sam komšiju da isečemo jedan jasenić. Treba mi japije da napravim gredic i rogove za šupu. Ajde, vidjet ćemo se. On ima testeru, onu što se zove stilovka. Dobra je, strašna stvar. Samo trese ruke i glavu ako mnogo radiš. Ajde. Pričajte nam i vi o detinjstvu i prvim školskim danima. Hoću da pričam, mada ne treba mnogo deliti lekcije, to slabo pomaže. To znamo po iskustvu. Pa naravno. Ni mi baš mnogo nismo voleli da nam sole pamet. Ali bilo bi lepše svakom detetu kad ne bi tako mnogo žurilo da poraste. Jer samo da smo deca, svi nas maze, paze, ugađaju. A osim toga znam mnoge majke koje u duši teško pate kad pomisle da će njihove male devojčice ili dečaci uskoro porasti. I onda nisu više ona deca nego novi ljudi. Ali deca nam ne veruju o nekim iskustvima. Ja to znam, ali nisu u pravu. Jer mi smo bili deca, a oni još nikada nisu bili odrasli. Nisu bili radnici, ni roditelji, majke i babe. Ne. Prema tome, deco, strpite se malo u tim pantalonama, haljinama, u tim školskim klupama i glavama. Strpite se, deco, jer od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba. E, sad ćemo, moje komšije i ja, da isečemo ovu topolicu. Kako ćemo to da uradimo? Evo ovako, s ove strane sečemo prvo iver. To je ona strana na koju drvo treba da padne.
To je tu gdje je slobodan prostor da se ne naslone na druga drveta, jel tako? E, posle sa ove strane ga oslobodimo i polako ga gurnemo na ovamo i ono padne. Jel tako, komši? Tako da ba. Dobro, ajde, sipaj gorivo. Eto, znači, testeru smo pripremili, sipali gorivo i ulje za podmazivanje lanca. Ajde, komšija, polako. Teraj. Dakle, oslobodili smo ive odavde, izvadili. Kao što vidi, sad drvo treba da padne, znači, na onu stranu gdje je slobodan prostor. To smo rekli. A kako će da padne? Mora s druge strane da ga oslobodimo malo. Je li tako? Tako je. Sa testerom. Ajde, vidimo. E, gledaj ovam. Stablo je sad oslobođeno i s jedne i s druge strane. Sad ima da ga poguramo malo ovako na strojica i ono pada tamo na ovaj slobodni prostor. Je li tako? Ajde, ajde pravo. Deco, kako se osjećate? Dobro. Dobro. Jeste svi dobro? Yes. Yes. Si ti dobro? Yes. A ti? Odlično. Si ti dobro? Dobro sam. A ti jesi dobro? I ja sam dobro. A ti? I ja sam dobro. E, baš je dobro što je svima vama dobro. A je li vama dobro? Kako da nije? Kad je svima vama dobro, zašto bi meni bilo drugčije? Vi ste zadovoljni, onda sam i ja. Jer ste svi vi moja deca. Ja sam vaša učiteljica i zato je meni dobro. Zato verujem da ću zapamtiti ovaj dan sa cvećem, pticama, bubama. Sunčan dan, vedro nebo i ona lepa tišina u polju. A najljepše od svega, lepa, draga, dečja lica. I svi đaci kažu da im je dobro. Nije to mala stvar. To je dobar znak za sutrašnji i druge buduće dane. Jer kada je nešto dobro, to ne može propasti. To treba da zapamtimo, jer kada bi propalo, ne bi nigde na svetu bilo ljudi, niti života uopšte. Krtice u zemlji, ptice iznad nas, ribe u moru. Sve to deo života, našeg života. Sve što je živo, deo je svakog od nas, pa i sve stvari koje se ne kreću, deo su nas samih. Sve stvari su deo nas, a mi smo tu da uživamo u njima i da smo zahvalni što postojimo i što sve oko nas postoji. Ovo je mrav. Kad sam ga uhvatio, nosio je krila neke suve bube u mravinjak. Valja hrani mlade mrave. Ovaj cvet zove se bulka. Raste na ivici njive ili u pšenici. Kada procvetaju bulke, to je znak da će uskoro i žetva pšenice. Ja sam nabrala malo cvijeća. Ovo cvijeće se zove bela rada. Cvijeće ću staviti u moju sobu, u vaznu. Ovo su vlati zobi. Oni su još zeleni, ali će uzeti tek kad se pojave prvi svici. Leptira sam jurila pola sata. Uhvatila sam ga kada je bio na nekom cvetu. Pio je sok sa toga cveta. Ima nežna krila i lepe boje. Ajde ja da odmori dušu. Redi. Treba da nacepam drva za kujinu, a kad cepaš drva, mora da budeš oprezan jako, da čuvaš ruke od sekire glavu, od drveta, drvo hoće da odskoči, udari u glavu i ne daj Bože u oko. Znaš kako je, nikad se ne zna, čovjek celog života mudruje, a umre lud. Nego, sam ti pričao za onoga Medardu? Nisam.
Sać, to je neki šokački svetac, šta ti ja znam. A kakav sać da čuješ? Bio taj Medarda, a i sveci su kao ljudi, znaš. Pa tako pojao nešto loše, valjda, i da oprostiš, on je redio se u gaći. U ono vreme gaće nisu bile tako popularne kao danas, nego imaš jedne, dvoje, najviše. Nema tu. E sad taj Medarda imao samo jedne gaće, pa pošto ih je on redio, počeo da moli Boga da padne kiša da mu opere gaće, prostro ih na tarabu, Bog pusti kišu, padala kiša 42 dana, sunce ti jarko. Oprala mu gaće, dobro to. Zašto toliko padala kiša, to je pitanje. Ja nemam pojma, ali Bog se verovatno nešto naljutio ili su gaće bile u tom stanju, to niko ne zna. Trajalo je to 6 nedelja uglavnom. To je bilo 8. juna, to je tačan datum. E po tome seljaci proriču kako će vreme biti te godine. Da li će biti kiša ili sunce i... A ja mislim da bi najbolje bilo za seljaka malo sunca, malo kišice, pa opet sunca. Ja. Ovo su dvojnice, duvački narodni instrumenat. One su najbliže fruli, samo što imaju dve cevi. Na desnom cevi 3 rupe, a na levom 4. I gore dve koje proizvodu ton pomoću duvanja. Najčešće i sviraju čobani, kada su u polju, čuvaju stoku i razmišljaju možda o devojci i tako. Ja ću vam sada odsvirati jedno tako staro kolo koje se zove paležanka. Seoski zvonik, sa njega zvoni zvono, a ja ću da vam kažem nekoliko zagonetki u vezi sa zvonom. Prva je o zvonu ova. Jedan bik riknu, celo selo sviknu. Šta je to? Hoće da kaže, kad zvono zvoni, celo selo ga čuje. A druga. Klimen visi, penda zja, klimen pendu lependa. Ha! Šta je to? Klimen je klatno od zvona, penda je šupljina zvona i znači klimen udara u pendu i zvono zvoni. I treća, recimo. Voćku tresem ovde, a plod na pol sata daleko pada. Šta je to? To znači kad zvono zvoni, čuje se na pol sata udaljenost. Kažu stari ljudi da je najteže u životu čoveka da stane na noge. To je kad dete prohoda. Onda ono tek postaje kao neki čovek. Kad učimo malo dete da hoda, govorimo mu pesmice da bi ga ohrabrili i oslobodili straha od padanja. Ajde, ajde, pusti vrbove, uzmi drenove, baci leskove, uzmi drenove, ustaj leni na goleni, kolenika vrči, naše dete trči.
tišina. A nasmijete, šta ćemo sad raditi? Faf, fefo, fa, fofo, fifo, fa, fofo, f. Nastavnica se izmotava. Mi ćemo se izmotavati. Nije to izmotavanje. To je jedan starinski način sporazumevanja. To se ništa ne razume. Pa to i ne treba svako da razume. Nego samo oni koji su se dogovorili da tako govore. U Crnoj Gori, pre 100 godina, dečaci koji su čuvali koze govorili su ovim načinom govorenja. To se zove fijukanje ili f govor ili zamršivanje reči. Hajde da nas naučite. Nije teško ako pazite. Kod svih reči koje upotrebljavamo, samoglasnici ostaju kao što jesu, a umjesto suglasnika stavimo slovo f. Recimo ovako. Dobar dan, fofaf, faf. Fofaf, faf. Koza je fofa. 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 Dete je fefe. Fefe. Livada je fifa, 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 fifa. Tako je. Ti si moj drug. Fifi, fof, fuf. Ja se zovem Lidija. Fafe, fofe, fifi, fa. Ima malog leptira. Fifa, fafo, fefifa. Ti si moj par. Fifi, fof, faf. A ti si meni simpatična. Fafi, fifi, fifa, fifa. Fufi, fefife. Fofif. Fife, faf, fofifa. Gde je? Ide naš komšija. Sad ćemo da ga zbunimo, govorit ćemo sve na slovo f. Zdravo, učiteljice. Fafo. Fafo, fifi, fafe, fefo, ovo nije normalno života mi, kogoda su jeli bunike. Učiteljica svašta radi sa decom, svido ti to. Što je sad izmislila? Fof, fof, fof. A neću da kažem, verovatno to uči se u školama. Ali kod je neki švajcarski jezik, ja ne znam šta je. Ajde, imam posla, ajde, ajde, zdravo. Fafo, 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 fafo. Fefo, zita, fafo, si, fofe, fa, feta, penta, fufe, pa. Da se mi razumemo nešto. Ovo što naša učiteljica frflja i mrnđa, ja to ništa ne razumem. A i nije nešto naročito, jer da naročito znali bi u nepričavi. Ona, na primjer, mogu da se kladim, pojma nema o prskanju voća. Šta treba da znamo o prskanju voća? Voće moraš prskati 6-7 puta u toku proljeća i leta, ako još da imaš voće. Evo sad ću ja da pričam o prskanju loze, na primjer. Izađe sunce. Imam ovde bakarni kreč. On je zaplamenjač. Pazi ovamo. Uzmemo određenu količinu, sipamo vodu ovdje. Vidiš? E sad, za pepelnicu šta mi treba? Treba mi ovaj prasak. Onda čašu sumpornog preparata, zvani kosan. Aha, sve to lepo promešam. I onda tu mešavinu sipam kroz ovu cediljku u pumpu.
određenu količinu, posle dodam vodu, to se lepo pomeša, zaprtim na leđa i tere. Komšija! Pa se to ti bre? Ja za učiteljice. Pa si ti kršten more. Što? Pa što me toliko uplaši? Pa moram, prska vinograd, znaš. A ovo moram da stavim radi tehničke zaštite higijene. Znaš, učiteljice, razumeš? Znaš da se to od tebe nisam nadao. E pa sad. Znaš, sram te bilo. Jesi vidio? Uplašila se. Došla maca na vratanca. A kad ja tamo na livadi slušam s onim njenim džacima fa fu fi fo, onda ništa. Plaše seljaka na razne načine. Pa posle se čude što veruje u gatare. I imali strigoja, nemali strigoja. Malo jagnjetin. Poslaću na luku da ispržim vinov list. Na kraju ću dodati malo soli i malo belog vina. To se jede sa kiselim mlekom, a zove se kapama od vinovog lista. Jesi to ti, komšija? Momenat! Jo! Šta je vrelo danas? Ko je to tamo? Ja sam, ja. A ti si? Ti li si? E, da znaš da se nisam uplašio ništa. E, ako i nisi, ali sam ti vratila za ono danas sa maskom. Neka, more, neka. Znam, ovo smo pravili ko čobani, jer samo da se učitelji time plate, to nisam vidio. Maske su za, ne daj Bože, za ratno stanje, a ne da se plašu nezaštićene žene. Ja. Jel znaš? Znam, a znaš ti šta imamo za večeru? Znam, imamo kapamu od vinovog lista, jel ti pasuje? Ko pijanog šamar? Sad dete spava. Ali kad ne može da zaspi, naše stara majke, dok su bile mlade, govorile su ovako da bi se dete uspavalo. Duva vetar preko visokih gora, širokih polja, velikih voda, klasalih ječmova, tankih konopalja, korenitih kukuruza, rodnoga voća, grozdanih vinograda. Duva vetar preko kurjaka, lisica, zečeva, medveda, srna, jelena, ovaca, koza, konja, govedi, kokoši, golubova, senica, prepelica, kukavica, jarebica, vrana, svraka, čavaka, slavuja i kraguja. Duva vetar preko svega i svačega, da doduva naše Milanu san Bogoda. E, šta ćemo sada? Aj ti kaži. Znaš ono? I kad sam sinoć pošla iz dućana... E, to ćemo. Eto, ajde. Eto. Thank you.
na starakom belim oblaci. To je bilo selo, ne pričava. To su bili slavni nepričalci. Hvala plugu, gunju i opanku, što još drže taj sve iskričavi. Doviđenja na nekom proplanku, u čudesnom selu ne pričali. Dok cvetaju makovi rumeni, plešće život razne smicalice. Sad bar znamo da su i čuveni ne pričalci divne pričalice. Hvala plugu, gunju i opanku, što još drže taj duh iskričavi. Doviđenja na nekom proplanku, u čudesnom selu ne pričavi.